U jednom od sokaka u Mataruškoj banji kod Kraljeva danas su se čuli jauci i suze za tragično nastradalom devojčicom MK4. Ukućeni pod sedativima oplakuju dete koje tek što je bilo kročilo život, a dolaze im prijatelji, komši i izjave saučešće. Ne znam šta bih vam rekla, nemam reči, umirem od bola, kroz suze izgovara baka dok nas tetka devojčica ljubazno ispraća iz dvorišta. Ne dajemo izjave, izvinite, pokušajte da razumete, kaže ona. U komšiluku ove porodice kažu da je nestradala devojčica bila mezimica čitavog naselja i da ne pamte ovakvu tragediju. Devojčica je često dolazila u naše dvorište da se igra, bila je prelepa, puna života. Jednom rečiju, bila je anđeo na zemlji, sada je na nebu. To je strašan i nenadoknadiv gubitak za sve nas, a pogotovo za roditelje, rekla je jedna od komšinica. MK je zajedno sa majkom, stricem i starijim bratom u nedelju automobilom otputovala za Niš u posetu ocu koji se u tom gradu nalazi na izdržavanju zatvorske kazne. Prema nezvaničnim informacijama, u povratku majka i stric zaustavili su auto kraljevačkih registarskih oznaka u atoru sela Vukašinovac na putu Aleksinac Ražanj kako bi devojčica išla do toaleta. Međutim, ona istračala na kolo vozinanju i naleteo Citroen niških registarskih oznaka kojim je upravljao jedan meštanin. Od siline udarca, nesrećna devojčica odletela je nekoliko metara. Preminula je na licu mesta.